Dragi prijatelji, dobrodošli u prvu epizodu serijala Top Performers Podcast. Serijal se realizuje ovdje u Deli Coworking prostoru, hvala im puno na tome. Imam tu čast i zadovoljstvo da vam predstavim jednog veoma interesantnog gospodina. Reč je o Milošu Vasiću, čovjeku koji se bavi trenutno pre svega dropshippingom, jednom veoma popularnom granom u biznisu, gdje možete da započnete neki svoj posao, a da ne morate da imate barem u startu neka ogromna inicijalna sredstva. Neki ljudi vide to kao priliku, sad ćemo da vidimo šta je Miloša konkretno motivisalo da uđe u ovu priču i slične neke stvari. Dobrodošao Miloše, kako se osjećaš ovdje kod nas? Pre svega hvala na pozivu, bolje vas našao i meni je isto ogromna čast i zadovoljstvo što ste baš mene odobrili da budem prvi gost u ovom podcastu za koji stvarno smatram da će biti fenomenalan i dugoročan. Osjećam se super kao i uvijek u Deli prostoru. Hvala lepo na tome. Vidjet ćemo ko zna, polako idemo korak po korak. Ono što bih ja hteo da, odakle bih hteo da krenemo nas dvojica sada, ja bih ti dao neku definiciju dropshippinga, pa ćeš ti meni da kažeš ima li to neke veze s mozgom ili nema. Ono kako sam ja video kad sam istraživao u startu dropshipping, rekao bih da je to neka vrsta direktnog marketinga, u suštini gdje vi, ljudi koji se time bave, dakle vi nemate klasičnu brick and mortar radnju, nemate logistiku, nemate potrebe za tim, nemate distributivnu mrežu, ali jednostavno dobavljate neke proizvode nekim ljudima tamo širom sveta, znači niste čak ni lokacijski određeni za mesto vašeg prebivališta ili boravišta ili slično. Kaži mi koliko sam ja daleko od toga. Pa nisi mnogo daleko, jeste otprilike, mislim to je ta neka šira definicija. Najprostije rečeno jeste da prodajete, na dropshippingu se prodaje roba koju ne posjedujete fizički. Odnosno robu koju prodajete na svom sajtu koju reklamirate, neko drugi ima u svom skladištu, najčešće je to skladište u Kini, gdje Kinezi proizvođači ili njihovi prodavci imaju tu robu kod sebe, vi jednostavno samo reklamirate određene proizvode, a kada neko kupi od vas, onda iz skladišta tog se šalje roba vašem kupcu. Tako da, otprilike ta neka definicija i jeste, da kažem i tačna. Tu je negdje, znači. Vidjeli smo, mnogi biznisi su trenutno pod velikim utjecajem aktualne pandemije koja nikako da se završi, pa bih ja volio da krenemo sa tom pričom. Kakva su to iskustva za ovih 7-8 mjeseci, koliko sve to traje? Kako je to utjecalo na dropshipping? Možeš da kažeš i u globalu, a možeš i da kažeš kroz tvoje lične primjere. Kako si ti osjetio utjecaj ovaj? Da li je pozitivno ili negativno i slično? Pa da, ja mislim da, ne samo da mislim, nego tako se i pokazalo da je sve ovo pozitivno utjecalo na dropshipping biznis. I ne samo dropshipping biznis, nego generalno na online biznise. Sve ovo je utjecalo u dobrom smjeru, zato što su se ljudi okrenuli online kupovini. Mnogi ljudi, naročito u Srbiji, koji pre nisu verovali u online kupovinu, sada su počeli da veruju, zato što jednostavno neki su morali, neki znati želje, ali definitivno ta stopa e-commerce u Srbiji je porasla, ali je svakako porasla i na globalnom nivou. Samim tim što je porasla među kupcima, porasla i među ljudima koji se bave dropshippingom, odnosno i broj dropshippera u svetu je naglo porastao. Tako da, ono što kažu, može da bude mač sa dve oštrice, u smislu da više ljudi kupuje, ali samim tim je i konkurencija jača. Konkretno u mom slučaju, meni je sve ovo pomoglo za većinu mojih biznisa, u smislu da sam, naravno kad je bio onaj prvi lockdown, kad je bilo prvo zaključavanje, jednostavno sam vratio fokus na bitne stvari koje sam možda bio malo izgubio, i onda sam počeo onako temeljno da gradim neke stvari, počeo sam da obraćam pažnju za neke stvari na koje pre nisam, i lično mi je pomoglo sve to da neki biznise koji su možda malo posustali vratim na stare staze, da započnem neke nove koji su i dalje uspešni. Tako da, sve u svemu, mislim da za dropshipping biznis, za digitalni biznis, cijela ova situacija sa koronom je pozitivno uticala.
Mislim što je malo paradoks, jer pozitivno u smislu korone nije baš dobro, ali... Da, jeste, ali i dobra stvar za vas, znači za vas koji ste u stvari ranije ušli u celu tu priču, da tako kažem. Pa dobro, koliko ti tih dropshipping, odnosno Spotify prodavnica imaš tamo negde? Da, izvinjam se, Shopify, ali... Shopify, izvini, volim te, to sam htio da kažem, hvala ti. Ja uvek volim fokus da im na jednu stvar, tako da i jedan shop, jedan store imam. Ali sam naravno od početka moje, da kažem, dropshipping karijere, ih izgradio nekoliko. Neki su bili veoma uspješni, neki su bili manje uspješni, par njih sam prodao, izgradio sam do nekog nivoa, onda sam prodao. Ono što je bitno u dropshippingu jeste da ljudi ne treba se vezuju mnogo, kako za proizvode, tako ni za te storove. Ako u jednom trenutku procene da je možda bolje da taj stor prodaju, to je okej. Okay. Tako i treba da urade. Mislim, generalno, ja imam neki utisak, s obzirom da se dugo godine bavim i offline biznisom, ljudi u Srbiji gledaju svoje biznise kao na svoju decu. I veoma mali broj ljudi se odlučuje da u nekom trenutku proda kompletan biznis. I onda ga čuvaju nekad, čak i ako je možda taj biznis ide u minus, ako oni nemaju mogućnosti da ga šire, oni ga čuvaju i dalje, nepotrebno. Bolje je prodati biznis i krenuti dalje sa nekim drugim biznisom nego čuvati nešto što možda jednostavno nema više prostora za širenje. Isto tako je i sa ovim storovima. Jednostavno treba graditi jedan do nekog trenutka, onda ili možda prelaziti na brendiranje ili možda prodati taj kompletan biznis, preći na drugi store ili na neke druge proizvode, tako da to je ono što gde sam i primetio da dosta ljudi greše, vezuju se previše i onda stoje u mestu, umesto da se razvijaju još više. Stagniraju, da. Absolutno. Znači tvoj utisak u suštini da generalno u biznisu bolje je da čovek krene jednostavno ozbiljno, izvršno, znači kad vidi da nema gde više, kuda, ispitao je sve, možda i da krene brzo, da ne odugovlači i da u tom trenutku kad više nema gde, da ide dalje. Upravo tako. Pa baš na mom primjeru, ja kad sam prvi put čuo za dropshipping, bila je varijanta kao, sam sebi sam rekao, pa dobro, ovo je super, sviđa mi se, ajde ja ću jedno nekih 5-6 mjeseci da čitam o tome, da učim i onda ću ja kao to da krenem. I sada, dok sam razmišljao i onda u jednom trenutku mi je samo sinulo kao zašto bih čekao toliko, ajde da krenem, pa kako bude. I neverovatno je koliko sam dobar potez napravio, zato što 5-6 meseci da sam izgubio, to je ogroman period, naročito u tom trenutku kad sam ja kretao, da je dropshipping bio još na začetku, što znači da bi ja sa 5-6 meseci izgubio mnogo, mnogo više, ne samo vremenski, nego i novčano i u svakom smislu. Tako da ja uvek volim ljudima da kažem šta god da rade, imaju ideju, uvek treba da počnu. Znači, to mi je uvek, skoro mi je jedan drug koji isto iz sveta dropshippinga postavio pitanje kad bi imao svoj billboard na nekom prometnom mestu koji vidi 100.000 ljudi, kao šta bi pisalo. Ja uvek znam da bi pisalo počni. I to mi je poruka za sve, bukvalno svako treba da počne. Pa onda vidjet će kako šta ide, ne mora znači da će sve ići u dobrom pravcu, čak u više slučajeva možda i ne ide u dobrom pravcu i ne ide kako treba, ali ako ništa drugo bit ćete bogati za jedno veliko iskustvo, a opet sa druge strane ne znate šta će biti ako uspete, to je već onda mnogo, mnogo veća nagrada. Jasno, baš mi se sviđa ova tvoja poruka, to je i razlog zašto smo mi pokrenuli ovaj podcast, veoma slično kao što si objasnio, ali voleo bih da se vratimo samo kratko na ovaj deo uticaj COVID-a na dropshipping, vrlo kratko kao neka vrsta uvoda za sledeće pitanje, kako je tvoje iskustvo sa cenama reklama, znači vi generalno koristite društvene mreže, ali tako, za reklamiranje proizvoda koje prodajete i da li si tu primetio možda neku razliku u odnosu na situaciju pre COVID-a, znači da li je možda bilo, da li je niža reklama bila cena, vrednost reklame na određenim tržištima
Da li možda imaš tu neki feedback? Da, da, apsolutno. Ono što je bitno jeste da cena oglašavanja se razlikuje od zemlje do zemlje. S obzirom da oglašavanje, naravno na društvenim mrežama, mislim i na Google, ali pošto pričamo o društvenim mrežama, ide po principu aukcije i samim tim što je veća konkurencija za oglašavanje, to je i cena tog oglašavanja veća. Amerika je tu ubedljivo najskuplja, slede je Australija, Velika Britanija, Novi Zeland, a onda naravno tu su i evropske zemlje poput Nemačke, Francuske i drugih. Ono što je interesantno jeste da kada je krenuo COVID, ono u martu, kada je sve krenulo, cena oglašavanja je bila niža. Zašto? Zato što su svi bili u haosu, naročito veliki brendovi koji ozbiljan novac ulažu u to oglašavanje i na društvenim mrežama. I samim tim oni su to bili sad stopirali i cena oglašavanja je pala, što je bilo veoma interesantno. Dropshipping je na taj moment, da kažem, kraj marta, april isto, je bio fenomenalan zato što dropshipping je krenuo uzlaznom putanjom, odnosno uopšte e-commerce, kupovina online, je porasla, cene oglašavanja su pale i bilo je idealno raditi tada. E onda već posto se i brendovi konsolidovali, samim tim novi dropshipperi se pojavili, novi uopšte storovi na internetu i onda se opet ta cena vratila, da kažem, na staru. I dalje je možda tu negde možda malo niža, ali ipak vraća se polako na staro i dalje, naravno, Amerika je najskuplja, ali je isto tako i najzahvalnija za oglašavanje. Jasno, jasno. Pa možeš da kažeš da si iskoristio tu priliku u martu mesecu? Pa mogu da kažem zato što nekako čini mi se da sam dosta prilike iskoristio, pa između ostalog i tu. Odlično, bravo, svaka čast. Šta sam hteo da te pitam? Kad bi neko sada hteo da krene od nule, na primer, mislim, ti si poznat po tome i da si započeo Dropshipping Akademiju, tako da svakako si lice koje može da da vrlo korisne savete i uputstva i za ljude sa iskustvom, a naročito za neke koji su počnici u tome. Kad bi sad morao da kažeš nekom da li da ulazi u taj posao, šta bi uopšte trebalo, odakle bi trebalo da krene. Naprimjer, ako uzmemo situaciju da neko ima neki posao kojim se već bavi u nekoj drugoj oblasti, a želeo bi da se okuša u tome, da li da on digne ruke od ovog starog ili ne, znači kako bi ti pristupio toj problematici? Da, pa naravno, pitanje je skroz na mestu i mnogi baš to pitaju, da krenemo od drugog dela pitanja vezano kad neko ima tradicionalan posao, pa onda se pita da li treba da ja dam otkaz, kao da bi radio, zato što mnogo onih dobrih priča idu u fazonu kao je ostavio tradicionalni posao pa je kao krenuo online. Mislim da nema potrebe da se neko odriče svog tradicionalnog posla, zato što iako je dropshipping fenomenalan, e-commerce, digitalni biznis uopšte je fenomenalan, nije za svakog, kao što nije ni svaki posao za svakog. Tako da treba probati. Ali dobra stvar sa digitalnim biznisom, zato što ovo se ne vezuje ni za vreme, ni za mesto, tako da apsolutno može da se radi pored tradicionalnog posla. Ono je trenutka kada neko vidi da to ide dobro, da ide u dobrom pravcu, onda ok, treba da sve ono što ga sputava treba da skloni i da se posveti, da ima fokus samo na digitalni biznis. Ali u samom startu nema potrebe dići ruke od nekog tradicionalnog posla zarad digitalnog biznisa. Ono što je bitno u samom startu jeste da ljudi shvate da ima mnogo poteškoća, nije uopšte lako kao što se predstavlja, ali opet sa druge strane ima mnogo svojih prednosti. Baš ono što sam naveo, niste vezani za mesto, niste za vreme, možete da radite odakle god, koliko god. Ako odvajate 10 sati dnevno, svakako da ćete pre doći do nekih rezultata. Ali isto tako, nije ni greška da ni 2 sata dnevno da se radi taj biznis i isto može da se prave neki rezultati. Ono što je bitno jeste pristup. Pristup i taj mindset. Jednostavno, ljudi moraju da imaju neki cilj kada ulaze u nešto. Mnogi ljudi ulaze u dropshipping i uopšte u digitalne biznise i u biznise, tradicionalne offline biznise, ulaze bez cilja. Ne znaju gde žele da njihov biznis bude za godinu dana, za 5 godina, za 10 godina. Ne znaju gde žele oni da budu. Jednostavno, čovjek mora da ima fokus, mora da ima cilj i kako me će da stremi i da teži. Jer bez toga jednostavno nema prave ni putanje
kada nema putanja, onda vi lutate, gubite energiju, gubite fokus i to retko kad daje rezultate. Znači, mnogo je bitno postaviti cilj, kakav god. Da li je to materijalni, da li je, ne znam, cilj da se vi osjećate bolje ili slobodnije, šta god, ali cilj je mnogo, mnogo bitan. Nakon toga, taj pristup koji treba da bude je takođe bitan, jer isto ljudi moraju da shvate da, kao i u svakom biznisu, ozbiljnost je mnogo bitna. Ovo nije biznis u kome će sada kao da, ajde, kliknuću nešto na internetu i sad će meni kao da stižu pare dok ja spavam. Neće, mislim, to je nemoguće i kogod on to kaže, to je, nema veze baš sa istinom. Zato ja i na svojoj akademiji, onako boldirano mi stoji da ne garantujem nikom uspeh, jer ne mogu, zato što ne znam šta je u čijoj glavi, ali sam siguran da svako sa ozbiljnim pristupom može da uspe. Ako ne konkretno u dropshippingu, steći će ogromno iskustvo za nešto drugo. Ima mnogo mojih polaznika sa akademije koji su uspešni, ali ne u dropshippingu, nego u drugim nekim stvarima. Mnogi su počeli da se bave videoprodukcijom, neki sa fotoeditingom, neki su počeli da rade za druge plasiranje reklama, što je isto ok posao. Tako da, to su neke krucijalne stvari, a onda ono tehnički što se tiče jeste da moraju da shvate psihologiju kupca. Jer dropshipping, iako je mnogo lakše, da kažemo, tradicionalne prodaje, isto je prodaja. I isto mora da se zna šta ljudi vole, zašto ljudi kupuju, šta ih trigiruje, odnosno šta je okidač za kupovinu. Tako da to mora dosta dobro da se prouči. A materijala o tome ima stvarno pregrš na internetu i na YouTube-u i na Google-u, ono, bukvalno da vide psihologiju kupaca, knjige. Imaju fenomenalne, na primjer, ima i od domaćih autora i od stranih autora mnogo, mnogo dobrih i korisnih knjiga u kojima se priča o tome. Jer u dropshippingu, da se vratimo, što se kaže, na početak kada se spomenuo telemarketing, to je direktan marketing. Znači, vi jurite kupca u dropshippingu. Nije ono da je on sad zna za vas pa će da kuca, ne prodajete, ne znam, Sony kamere pa sad neko zna i da kuca Sony kamera na Google. Ne, nego vi treba taj proizvod da prikažete kupcu, znači vi njega jurite. Što znači da tu se u stvari ne prodaje proizvod, nego se prodaje rešenje za problem koji neko može da ima. Jer su ti proizvodi se pokazali kao najbolji. Proizvod koji rešava neki problem ili skraćuje vreme izrade nekog zadatka ili jednostavno, ne znam, tipa neko stalno gubi ključeve, vi onda prodajete onaj privezak koji preko GPS-a prati gde su ključevi. I sada vi treba da presretnete tu nameru kupca, da on kad vidi proizvod taj da kaže, jo da, tačno, ja stalno gubim ključe, e baš ovo mi treba. I onda tada on kupuje. Tako da to su te neke tehničke stvari na koje treba obratiti pažnju i koje uglavnom donose rezultate. Jasno, znači vi u stvari odgovarate na, kao što kažeš, problem, odnosno na potrebu neku goruću. Apsolutno. U stvari u nekom trenutku za nekog pojedinca. Kad smo kod toga već, postoji tu neka fama, neki mit oko toga da cene određenih proizvoda, da vi u stvari pravite neke, ne znam kakve, marže tu na nekim proizvodima. Ti se desilo nekad da ti je neki proizvod baš ono, da si baš zadovoljan kako je to prošlo? Jesam, svakako, mislim, to je i mit, ali istina. Proizvodi u dropshippingu mogu da se maržiraju nenormalno mnogo, što je veoma interesantno. E sad, ali je sve to stvar marketinškog umeća. Ljudi to gledaju malo drugačije, ono što je, kažem, imao onaj klip na internetu kako majicu od dolar napraviti da košta 50 dolara. I onda kao sve je super i na kraju samo stavio onaj Lacoste znak i ona je 50 dolara. 50, momentalno. A bez toga je dolar. Tako da. Pravljeno u Bangladešu. da, bukvalno. Tako da isto i sa ovim. Moj umeć, ako sam ja našao, ne znam, čašu od 30 centi, na AliExpressu, ali ona iz nekog razloga interesantna, ja sam skontao da mogu da je prodam za 30 dolara, to je super, jednostavno ljudi to kupuju, ja sam im prodao priču, možda sam ja napisao da je ta čaša ručni rad nekog monaha koji živi, ne znam, 70 godina na Tibetu. I ali to je, da, to je taj storytelling gde jednostavno i vi ljudima prodajete priču.
i nema tu ništa, ništa loše. A dešavalo mi se naravno da sam imao neke proizvode, čak onako dobra marža, oni se prodaju, idu dobro, a onda ja budem malo, da kažem, jalav, pa onda još malo povećam cenu, ali oni idu i dalje. Tako da uvijek treba probati i to, mislim, zašto da ne? Pa to je odlično, čoveče. Znači, može da ide ponekad može da ide u beskraj. Može. Ne može uvijek, čak veoma retko, ali svakako može. Mislim, apsolutno nije nemoguće. Vrlo interesantno. Ima jedna tu stavka koju sam primetio. Mislim da si ti o tome pričao, uspao sam da pronađem negde na internetu i prijatelji koji sa tom takođe se bave ovim poslom, da priča se o dropshippingu kako je on u nekom padu, ne znam ni ja negde šta već kako to ide, i da postoje tu i neki drugačiji načini kako dropshipping može da opstane, da bude možda održivi u situaciji da eventualno ljudi izgube potrebu jednostavno za velikim brojem proizvoda iz Kine i slično. Ja imam jedan primer kada smo radili, pozvao me jedan doktor ovde u kraju da mu pomognem da napravim neki video za njegove potrebe poslovne, i ja u startu nisam znao, naravno to mi je opis posla i firme u kojoj radim. Javio sam se tu i posle kad sam pogledao kako to ide, čemu to služi, uvideo sam da je on pristupio vrlo specifično toj materiji. Dakle, on je napravio neki proizvod, odnosno uslugu za američko tržište, dakle, plasira neke programe za mrašavljanje i slično, i naravno to su plaćeni programi gde on vodi svoje polaznike vezano za to, ali je usput napravio i dropshipping prodavnicu. Znači, on je recimo da je napravio neki brand i tome pridodao dropshipping. Da li je to izlaz za te priče o kao navodnom padu dropshippinga? Prvo mi reci o tome, znači, da li stvarno postoji taj pad ili ne, a onda i posle malko o tom pristupu sa brendom i sa izgradnjom brenda. Da, pa generalno mislim, kao i za sve neke, za mnogi biznise postoji velika tražnja, pa onda se to možda spusti malo, pa se opet pojača ta tražnja. Ono što je definitivno jeste da dropshipping sigurno nije mrtav kako ga mnogi opisuju, zato što zadnjih godinu dana se priča dropshipping je mrtav, a on čini mi se da trenutno nikad bolje nije radio, tako da nema baš mnogo prostora tim pričama. Ali činjenica je da ljudi trebaju dropshipping da gledaju kao odskočnu dasku. Dropshipping ne treba da bude dugoročni biznis. Dropshipping treba da bude testiranje. Da se testiraju određeni proizvodi, niše, publike, vidovi oglašavanja i te neke stvari. Kada vidite da nešto dobro ide, onda se ide na brendiranje. Onda se pravi brend. Naprimjer, vi krenete sad, pravi se neki general store, postoji sve i svašta na tom sajtu, se prodaje, ne znam, i stvari za kuhinju, i za kupatilo, i za lov, i za ribolov, i za decu, i tako dalje. I radite klasično testiranje. Kada se pronađe neka grupa proizvoda koja radi dobro, na primjer za lov, recimo, onda se pravi poseban store koji se bavi samo tim stvarima, koji ima samo te proizvode. A onda ako se pokažu par proizvoda da idu mnogo dobro, onda se ide na brendiranje i onda se već pravi skladište svoje. Ili sad da se dovlače oni u Srbiju ili se rade, ne znam, šalju se za Ameriku ili gde god, ali se već radi brendiranje sa svojim logom, sa svojim pakovanjem, onda se već radi drugačija logistika, onda odnos sa kupcima postaje mnogo, mnogo prisniji, vreme dostave kraće, bukvalno se pravi svoj proizvod. I onda na taj način je to je ono pravo građenje biznisa. O tome se radi ono kad ljudi kažu kao dropshipping nije više aktualno i tako dalje, ljudi neće kupuju iz Kine, ili što bi neko kupovao iz Kine, a može sam da to poruči, ili kao što bi kupovao tebe kad može sam da poruči. Pa da, ali jednostavno ljudi u svetu razmišljaju drugačije, nisu kao mi ovde, mi smo snalažljivi, moramo od jednog dinara pravimo pet,
I svakako veliki procenat nas kad vidi nešto, onda traže na još pet sajtova da vidi ako ima negdje jeftinije. Mislim, jednostavno, tu smo odrasli, tako smo morali da funkcionišemo. Dok ljudi u Americi, na primjer, oni stvarno nisu u tom fazonu, drugačije kupci razmišljaju, psihologi kupce drugačija. On će listati Facebook, vidjet će proizvod, aha, njemu se to svidjelo, uće, ok, cena, može, kao kupio sam. Nemam problem sa tim sad da li ima negdje jeftinije ili nema. Ali svakako da treba ono što sam rekao, da se, kada se istestira proizvod, da se ide na to brendiranje. Što se tiče kombinacije brenda i dropshippinga, to je također veoma dobra stvar, naročito kada imate dobru zajednicu. Mnogi ljudi su napravili ozbiljan dropshipping biznis baš na taj način. Imali su dobru zajednicu od, ne znam, 100, 200, 300, 500 hiljada pratilaca ili na Facebooku ili na Instagramu u nekoj određenoj niši. Skontali su, aha, ja mogu ovo da iskoristim za svoj biznis, da ga nadogradim, ono što kaže onaj upsell, da uradim. Ako sad, na primjer, uzmemo za primjer, imaš svoj YouTube kanal i pričaš o audio video opremi, na primjer, i pratite ozbiljan broj ljudi, i onda ti u jednom trenutku kažeš, pa ima tu dosta ovih sitnih stvari, na primjer, ne znam, lupam sad, torbica za nošenje mikrofona, recimo, ili ne znam, futrola za fotoaparate, na primjer, kaže, ovo možeš dobro da radi, onda aha, podigneš sajt svoj, ubaciš te proizvode i onda ti kroz priču koju već imaš ovamo, kad imaš zajednicu, ti onda zajednici plasiraš te stvari. Zajednica je nešto što je mnogo, mnogo bitno u današnje vreme. Zajednica kupuje stvari. To je Seth Godin pričao u knjizi Plemena. Morate da stvorite zajednicu oko sebe, zajednicu ljudi koji vam veruju, i onda njima da prodajete sebe ili proizvode. Ali mnogo je bitno, to ljudi malo zloupotrebljavaju, ne smete tu zajednicu da prevarite. Oni vam veruju i verovat će vam šta god im kažete, ali ako ih prevarite jednom, oni se nikad više neće vratiti. Znači, mora sa njima iskreno da se nastupa. Ali kad imate tu zajednicu, to pleme, onda je sve drugačije. Onda sve mnogo lakše ide. I bitnije je imati, ne znam, 10 ljudi koji vam veruju, nego da imate, ne znam, tipa 10.000 pratilaca koji su tu tek onako zbog lepih slika. Tako da, to su neke stvari, različiti kanali kako može i dropshipping, ali uopšte e-commerce ili digitalni biznis da se razvija. Jasno, jasno, jasno. A kaži mi, jesi ti u tom nekom stadijumu da razmišljaš u tom smeru da možda izdvojiš neki brand i to sve, kako to ide kod tebe? Pa ja jesam, jesam par puta razmišljao, mi se izdvajali neki proizvodi koji su mogli se brendiraju. Ono trenutka kad sam bio najbliži, počeli su neki drugi poslovi i onda malo krivim sebe tu što nisam ostao dosledan da izguram to brendiranje. Ali ono što se kaže, nikad ne reci nikad, sigurno to jeste neki cilj da postoji taj neki brend i nešto što će biti da kažem moje, onako jedan kroz jedan, jer opet mora se vratiti ono što sam pričao, prodaj biznisa. Dropshipping biznis, koliko god da gradite, ne može da ga prodate, jer kogod zna šta je dropshipping, zna da sajt kao sajt pa ju ne vredi ništa bez piksela i bez nekih drugih stvari koje su dovodile te prodaje, odnosno dovodile ljude da kupuju. Bez tih stvari sajt ne vredi ništa. A vi kad imate brand koji traje godinama, kad imate skladište, kad imate fizički svoj proizvod, onda već tu može da se kaže, evo, ja imam nešto ozbiljno, sad ja ovo mogu da prodam kompletan biznis, pa ću se prebaciti na nešto drugo, na primjer. Jasno, jasno. A ovo, pomenuo si u jednom trenutku plasiranje to na američkom tržištu i slično, pa mi je mnogo interesantno. Možda bi mogao da podeliš sa nama tvoje iskustvo i u početku i sad već, vjerovatno da si tu stasao. Znači, vi u stvari morate da plasirate određeni sadržaj na engleskom govornom području i on mora da je i čitak i jasan i pitak tamo negde. Kako si to odavde uspio da učiniš? Šta si radio da se tu snađeš? Da, pa dobro, ja sam imao sreću zato što stvarno engleski znam baš, baš dobro. Ali naravno unajmljivo sam ljude da mi isproveravaju gramatički da li je to dobro, zato što na engleskom govornom području ne praštaju se te greške.
I sad neko kad dođe da vidi, kao na primjer, sad da i mi odemo na neki sajt da piše kupite ovaj flaša, mislim, odmah bi rekli kao daj, idemo odavde. Tako da, ovo, isto tako i za englesko govorno područje mora sve da bude kako treba. Ovo, ja jako sam, jako dobro sve to znam, opet sam tražio pomoć od ljudi čiji je to posao. Da provere sajt, da provere taj product description, te opise proizvoda, da budu kako treba i naravno to, te reklame, taj ad copy, da bude onako kako treba da bude. Nekad se naravno poslužimo i pozajmljivanjem, vidimo od nekog drugog pa pozajmimo za nas, ali naravno jedinstveni sadržaj je uvijek bitan i zbog Google-a i zbog mnogo drugih stvari, čak i Facebook voli jedinstven sadržaj kada nešto nije kopirano. Tako da to su neki izazovi, ali nisu mnogo teški. Zato se izbjegava, na primjer, nemačko tržište, ako ne znači mnogo dobro nemački. To bi bio cirkus. A kaže mi, pomenuo si Google sad samo kratko, je li se desilo da za sajt, za Shopify prodavnicu, je li radiš malo SEO optimizaciju, je li si slazio za neke termine na Google-u, da li te taj deo interesuje ili i da li možda i koristiš i AdWords isto unutar kampanja? Kako da. To ide, taj deo sa Google-om? Pa koristi se, recimo u startu nije bilo potrebe. Jednostavno bio je sasvim dovoljan Facebook i Instagram i sve je to išlo tamo i nije bilo neke potrebe za Google oglašavanjem i za uopšte sve optimizacijom. Međutim, kako se postalo sve više dropshippera, kako je konkurencija postala veća, onda moralo naravno da se kreće i sa nekim drugim kanalima. Optimizacija je mnogo bitna. Da se rangiraju neki proizvodi za odnosno ključne reči za neke određene proizvode. AdWords isto je interesantan. YouTube oglašavanje sad trenutno jedno od možda najisplativijih. Zato što je YouTube počeo baš onako bezobrazno da pušta reklame, ali isto tako to mi iz e-commerce to gledamo da iskoristimo maksimalno. Tako da Google je jednostavno sastavni deo oglašavanja sada. Ono što je bitno jeste da ne mora od starta, zato što ako sad radite neki store, a niste ni sigurni da li će se on održati ili ne, malo je možda i bez veze raditi optimizaciju, zato što za optimizaciju treba vremena, nego kada se vidi da store dobro prodaje, da se prodaju dobro proizvodi, da to ide u dobrom smislu, dobrom pravcu, onda ok, onda je naravno korisno da se radi i optimizacija, i AdWords, i mnogi druge stvari, ima tu i dosta i trikova kako se poslužiti, da, jer ljudi kada vide nešto na Facebooku, veliko vjerojatnoće da će googlati to. I onda imate one isto fore da nazovete, na primjer, proizvod skroz nekim imenom kojim ga niko ne zove, na primjer, i sad neko kad vidi da se taj proizvod tako zove, on će kucati Google, ali vi ako se već rankirali, izaćete opet među prvima i opet ga, što se kaže, čapite. Jasno, to su sitni trikovi, vidim da ima tu ozbiljnog poznavanja materije. Htio bih da te pitam, kako to, ti odakle u dropshippingu, kakva su prethodna iskustva bila poslovna i u tom smislu, mislim, kako si doneo odluku uopšte, čime si se ranije bavio da bi sad prešao u ove vode, da li si prekinuo možda da se baviš tradicionalnim biznisom ili još tu nečega ima i tako? Pa moja ta biznis priča je veoma interesantna, mislim, bar meni, ne znam drugima, ali mada kad god nekom pričam vidim da je to interesantno. Nekako još od ranog djetinjstva sam voleo stalno nešto tu sa biznisom, ne znam, tipa kad u osnovnoj školi sam terao majku da mi plete neke narukvice koje sam prodavao posle u školi, sa imenima. Na primjer, pa sam imao biznis plan da prodajem klikere drugarima u školi. Tako da uvijek sam imao tu crtu za biznis. Ne znam odakle, ali jednostavno javila se. Bavio sam se DJingom i onda bio sam na fakultetu, na ekonomskom fakultetu i pošto naravno DJing, učio sam malo puštao muziku i tako dalje, onda već nekako nisam se pronašao nešto mnogo na fakultetu, upisao sam drugu godinu, ali već me to onako malo i zasitilo, nisam bio to ja, i onda ajde, treba se vratiti u Blace. Međutim, skontao sam, pošto samo sa majkom živim, i onda sam skontao da ili treba da idem da radim negde ili ja da počnem neki biznis.
I onda sam ovaj sa majkom započeo sa mojih 20 godina smo ovaj počeli da se bavimo ugostiteljstvom, odnosno otvorili smo fast food, brzu hranu u Blacu, koji dan danas dobro radi, i imao sam tu sreću što, na primjer, uvijek sam imao podršku od svoje majke šta god sam u životu radio, tako i dan danas, ovaj, da istrajem u tom biznisu, i to se pokazalo kao odlična odluka. Nakon toga sam počeo još svašta nešto, naravno offline, da radim. Nešto uspešno, nešto manje uspešno, naravno na nekim biznisima sam potrošio brdo novca uzaludno, na nekima sa malim nekim sitnim ulaganjem se opet taj novac vratio, a sve u svemu uvek sam tragao za nečim novim. Ali nekako delo mi da od prvog dana bavljenja biznisom, da je internet biznis u meni uvijek budio neko divljenje. I uvijek sam znao da je to nešto čime čovjek treba da se bavi, zato što ima neograničeni broj mogućnosti. I onda jednom prilikom, čitajući blog Istoka Pavlovića, ja vidim dropshipping, za koji sam ja čuo možda par meseci pre toga, ali ga nisam ga skontao na pravi način. Međutim, Istok, takav kakav je čovjek koji ima mogućnost da najkomplikovanije stvari spusti na onaj basic nivo, na osnovni nivo, da objasni ljudima šta je šta, je to tako lepo objasnio da sam ja rekao, aha, to je to, dobro, ovo mi se sviđa. Ali tada nije bilo Miloša Vasića, nije bilo Aleksandra Stanića, nije bilo dropshipping podrška grupe, dropshipping Balkan grupe i tih nekih stvari odakle moglo se uči. I onda naravno moralo da se pribegne YouTube-u, da se slušaju strani dropshipperi, mada ni njih nije bilo nešto previše. Da. I onda sam ja onako sate i sate provodio čitajući, prvo tražeći tekstove, pa onda čitajući te tekstove, pa onda koliko njih je bilo uzaludnih, jer krenem da čitam pa skontam da nije to. I onda tragajući za svim tim, prikupljući informacije, ja sam onda krenuo u dropshipping. Offline biznis nisam zapostavio, naravno volim spoj offline i online biznisa. Nekako da volim i lokalno i globalno. Globalno svakako da pruža mnogo više mogućnosti, ali lokalni i offline biznisi pruži mnogo više iskustva. Zato što ipak je tu sretanje sa živim ljudima i taj neki kontakt mnogo, mnogo veće iskustvo da nego online biznis. Neposredno iskustvo psihološko u prodaju, u stvari. I tu možeš najbolje da demistifikuješ te procese u stvari i da ti budu jasni. Kako izgleda tvoj radni dan? Kad govorimo često, mislim, jedna od osnovnih stvari za uspeh u bilo kom poslu je, ako bih ja mogao da kažem o tome, neka vrsta dobrih navika u suštini. One garantuju da ćeš ti u nekom trenutku neku veštinu savladati, da ćeš postati sve bolji i bolji u tome, možda nekad i najbolji. Kako izgleda tvoj radni dan? Koliko vremena uložeš u učenje, u rad? Da li imaš nekih situacija sa gubljenjem vremena? Kako ih razrešavaš? Dakle, svi znamo da su telefoni non stop tu sa nama, oni odlače dosta pažnje, mislim, u tvom slučaju oni donose i novac, znači nije sporno, ali gde je tu mera, kada prestaješ ti to, ili imaš ti tu neke granice ili je to sve slobodno? Pa, mora se imati granice. Ono što si mnogo lepo rekao jeste navika. Navike su čudo. Ljudi olako njih shvataju. Mislim, jednostavno, neku stvar ako radimo iznova i iznova prelazi u naviku. Stvar u tome da mi treba kontrolišemo navike. Navika možda nam bude da smo na Facebooku po ceo dan, a navika možda nam bude da čitamo knjigu. Mislim, mi biramo. To je ono što ja kažem, nisu nama problem, na primjer, ako mnogi krive realitije, nisu nama krivi realiti koji se prikazuju, mi biramo da li ćemo da gledamo te realitije ili nećemo.
Tako da druge neke stvari su tu problem. Moj dan konkretno počinje u 6:50 mi zvoni mobilni. Tada se budim, volim da ustanem dok ukućeni spavaju, volim tih prvih 20 minuta posjetim maksimalno sebi. 20 do 30 minuta bukvalno mi prođe u planiranju dana. E sada pošto je ćerkica krenula u preškolsko, onda ona se budi, onda nju vodimo u preškolsko, vraćam se, onda naravno uvek u tim prvim, da kažem, radnim satima volim da pročitam knjigu. Ne nešto mnogo, kako kad, nekad 10 strana, nekad 15, nekad 5, ali uvek volim bar malo da pročitam knjigu. Naravno, usput se pravi taj plan, ili pre, ono što kažem, tih 20-30 minuta, pravi se taj plan šta ću tog dana raditi, onako grubo. Posle toga se pravi neki detaljni plan i onda sve zavisi. Naprimjer, nekad su prioritet mailovi, pa onda sednem, recimo, ne znam, 20 minuta, pola sata, koliko već odgovaram ljudima. Volim svakom ko me pita za savjet da odgovorim, jer znam koliko to znači, znam koliko je meni značilo kad sam ja počinjao. Tako da, kogod me nešto pita, uvek mu odgovaram. Mailovi su prioritet, a onda su tu i društvene mreže. Ali nekom odgovorim posle dan, nekom posle 5 dana, ali nikog ne ostavljam bez odgovora. To mi mnogo znači, to mi ispunjava zato što volim da pomažem ljudima. Mislim da pomaganje svima nama donosi dobro. Jer pomagajući drugom, prvenstveno pomažemo sebi, da budemo bolji ljudi, da učinimo svet u kojem živimo bar malo bolji. Tako da tome pridem baš dosta pažnje. A onda, na primjer, imam taj, da kažem, luksus, imam i ljude koji rade za mene i onda stvarno mogu da kažem, ne mogu danas ništa da radim. Mislim, ako treba nešto, oni će naravno me kontaktirati da li urade nešto ovako ili onako, ali jednostavno, ok, danas nešto mi se ne radi toliko, hoću ili da gledam TV ili hoću možda da gledam neki film ili hoću da odem negde ili da se vozim ili šta god. Tako da tu već je posle proizvoljno da li ovako ili onako. Što se tiče odvlačenja pažnje, imam trenutke. I dan danas jako volim navike da kontrolišem. Imam ja naravno trenutke, uglavnom sa igricama. To je naročito i to što je znači nije u pitanju ni PlayStation ništa, nego bukvalno na tabletu imamo onaj Homescapes. Aha. A to igramo svi porodično, i žena i ja. Tako da, recimo tad desi mi se neko, uhutim sebe da igram, ne znam, tipa pola sata ili sat vremena možda igrice, a realno sam možda mogu to vreme drugačije da iskoristim. Ali opet kažem, brzo se trgnem. I jednostavno uvek volim onda kažem, aha, je dobro, sad kad sam mogao toliko da igram igrice, aj sad da pročitam ili neku knjigu ili neki dobar članak, da malo da se vratim u normalu, da naučim nešto novo. Volim i neke druge stvari koje nemaju veze sa biznisom, nego sa životom. Volim tako neke stvari da pročitam, da izvučem pouke iz možda nekih drugih ljudskih priča. Znači, kad govoriš o čitanju, u suštini voliš da čitaš. Verovatno češće čitaš knjige vezane za biznis, jel ima tu i nekih drugih stvari? Biznis da, ali i popularna psihologija. Neko, tu sam se pronašao zato što Robin Sharma mi je omiljeni pisac, zato što Kaluđer koji je prodao svoj Ferrari je knjiga koja je meni promenila život. Ona se baš javila u tom nekom trenutku kad sam ja odlučivao da pokrenem svoj biznis i ona mi je dala motivaciju i da kažem gurnula me da stvarno to i uradim. I onda stvarno volim tu popularnu psihologiju da čitam, a naravno volim i knjige iz biznisa, ali na primjer što se tiče biznis štiva, više volim da pročitam neke uspešne priče. Naprimjer, recimo, Medvedi na putu od Bojana Lekovića mi je knjiga fenomenalna koja bez problema menja ne znam koliko, da kažem, onih čistih biznis knjiga sa teorijama i sa tim nekim stvarima. Tako da mislim da je mnogo bitnije iz iskustva učiti nego ovako formalno. Jasno, i nisam još stigao da je pročitam, ali koliko sam upoznat, reč je u stvari o razvojnom putu
kupujem, prodajem firme, ali tako, znači to je razumni put odavde u ovom kraju, možemo da se poistovetimo sa tim i slično. Ima neka situacija, sad bi se vratio, jer to sam malo prepropustio da pitam, pomenuo si mailove, da odgovaraš na mailove i to su u suštini mailovi ljudi sa kojima ti sarađuješ, koji su možda deo tvoje akademije. Kako je situacija vezano za dropshipping i za povraćaj, na primjer? Kako to, taj deo nismo možda osvetlili dovoljno? Šta se dešava kada ljudi nisu možda zadovoljni? Kakve su tvoje prakse tu? Šta radiš kada treba vratiti novac i slično? To je odlično pitanje, tačno to nismo pokrili, a vrlo interesantno da se razjasni ljudima. Iako vi nemate proizvod fizički kod sebe, iako ga vi ne šaljete, vi odgovarate za taj proizvod. Kupac ne zna tog Kineza, recimo, u skladištu, on vas zove zato što ste mu vi prodali proizvod, odnosno vaš store. E sad, ono što je bitno jeste da kada se biraju proizvodi koji će se prodavati, biraju se proizvodi koji nisu kvarljivi, nisu lomljivi, izbjegava se odeća zbog veličina, izbjegavaju se, ne znam, neke elektronika, neke te stvari koje mogu da se ili pokvare ili polom u transportu i tako dalje. Međutim, naravno, kao i u svemu, može da dođe do nezadovoljstva kupca. Nekad je nezadovoljstvo opravdano, nekad nije. Ono što je bitno u dropshippingu, taj customer support, odnosno odnos sa kupcima, mora da bude na perfektnom nivou. Zato što vi niste videli taj proizvod, niste ga ni poslali, nije kod vas, morate da verujete kupcu. E sad, naravno, uvek se traže, na primjer, ako sad kupac javi i kaže polomljen je proizvod, vi mu tražite dokaz, sliku ili šta već, kupac pošalje dokaz ako je opravdano, mada i ako nije, ali ajde kažemo da je opravdana ta reklamacija, ništa, vi onda nudite kupcu ili da mu pošaljete ponovo proizvod ili da mu vratite novac. Nema trećeg. Ono što je bolje jeste uvek da mu se pošalje ponovo proizvod, jer vraćajući mu novac, onda već tu ste i na gubitku. A ovako, ako mu šaljete novo proizvod, vi sa istom tom žalbom, odnosno slikom koju pošalje kupac da je proizvod polomljen ili nije kakav bi trebao da bude, vi tu sliku šaljete Kinezu i kažete, kupac mi je ljut, molim vas pošaljite mu ponovo proizvod i pošaljite mu i poklon uz taj proizvod da bi ga kao dobrovoljili. A onda kupcu isto kažete, zbog naše greške mi vam šaljemo i poklon uz ovaj proizvod. Jednostavno, mora to da bude na takvom nivou, mada ono što tako bi trebalo da bude i u tradicionalnom e-commerce-u, tako trebaju svi da se ponašaju, jer ipak, iako mnogo puta kupci bez nekog opravdanja pravog ili bez nekog pravog razloga žele da vrate proizvod, mnogo puta su i u pravu. I onda stvarno treba kupcu izaći u susret, zato što taj kupac ako je zadovoljan, on će se vratiti ponovo. Taj kupac ako dobije loš proizvod, ali vi u ekspresnom roku mu vratite novac ili mu menjate proizvod ili jednostavno bar budete tu da shvatite njegov problem, on će se isto vratiti ponovo, iako možda prvi put nije bio zadovoljan proizvodom. To je mnogo, mnogo bitno, to je opet ono što smo i pričali o građenju te zajednice. Bitno je graditi zajednicu zadovoljnih kupaca koji će se vraćati ponovo i ponovo kupovati od vas. Eventualno stavljati neke pozitivne review i to. Da. Vrlo nezgodno pitanje, mislim, prirodno je to pitanje, vi u stvari ne vidite taj proizvod. U suštini nije vam ni prošao kroz ruke, to je baš ozbiljan poduhvat staviti, ući u takav i finanski da uđete u tu priču. Mislim, kakvi su procenti realno kada se opredelite za neki proizvod, realno kako funkcioniše proces, znači eventualno ispadne nekoliko poručbina, ne budu bile ok, to jest vraćaju vam kupci slično, šta radite s tim proizvodom, ono se odmah skida, šta radite? Kako? Pa da, ako se ispostavi da recimo od 10 poručbina se 5 vraćaju ili imaju reklamaciju, znači da tu nešto nije u redu, taj proizvod nije tak kakvim ga i Kinez predstavio. U tom slučaju se ili menja dobavljač, odnosno proizvođač, ili se menja proizvod. Nema da kažem neke mnogo velike filozofije, jednostavno to je još jedna, da kažem, i prednost, jer zamislite da vi uvezete, ne znam, 10.000
nekog proizvoda i onda on stigne 50% škart. To je kraj. A ovamo opet vi dalje nemate fizički taj proizvod, ali isto tako vam nije problem da menjate. Aha, e, dobro, ne ide ovaj proizvod, nije to ništa, idemo dalje, idemo drugi proizvod. Tako da sve ono radi se to, da kažem, ne može da se ima ispitivanje pre. Mislim, možete, ima i varijanta da tražite od Kineza, na primjer, da vam pošalje uzorak. Da stigne baš na vašu adresu i onda da se vidi kakav je taj proizvod, ali to kad bi se radilo za svaki proizvod, to bi onda dosta dugo trajalo. I onda nije nema baš nekog smisla. Jasno, razumem. Nismo to pomenuli isto i samo za proizvod. Koji je to proizvod koji je tebi konkretno najplodonosniji? Bilo kako, bilo da ti je donao materijalnu vrednost, da tako kažem, ili ekspoziciju, da je skrenuo pažnju na tebe i slično. Da, pa ima tu interesantnih priča. Reći ću ovako, da prvi proizvod koji je baš dobro krenuo, kad sam još počeo se bavim dropshippingom, pošto u startu nisam imao mnogo sreće, jer zato što nisam... Problem je bio, nisam se susretao sa iskustvima drugih ljudi, nisam znao baš šta treba da radim i onda sam ja sve nešto gađao te neke proizvode koje niko nikad nije video, nego sam ja mislio da su oni dobri pa će kao dobro da prođu. I onda sam tako puštao reklame za neke proizvode, međutim nikakvih rezultata. E, a onda kad sam skontao da se radi to na drugačiji način, da baš suprotno, baš treba da se prodaju proizvodi koji svi kupuju, za koje svi znaju, onda sam skontao, aha, dobro. E, i onda je bila ta neka igračka za mačke. Kao neke sa lopticom i sa trospratom nekom kao kulom. I onda se mačka igra sa tim šapama i one loptice se vrte. Naprimjer, to je bio prvi uspešan proizvod i njega sam stvarno prodao baš u velikom broju širom sveta. A druga interesantna priča jeste kada sam u Singapuru prodavao neke kao torbice, kao ranac, samo smanjeni, i onda je to kao torbica. I onda to isto išlo super i onda sam rekao kao ako budem prodao 1000 komada, kupujem kartu i idem u Singapur da vidim recimo kao šta ima tamo. Nisam došao baš do 1000 komada, ali svakako je Singapur na visoko na mojoj listi zemalja gde definitivno moram da odem. I zbog toga jednostavno što stvarno Singapur vidim kao jednu fenomenalnu zemlju. Gde su ti najpozitivne iskustva u prodaji? Znači, gde ti je najbolji odziv u suštini kod klijenata kod kojih se reklamiraš? U smislu u kojim zemljama? Da, u kojim zemljama. Pa, Velika Britanija mislim da je najbolja. Velika Britanija je Australija. Nekako to mi je najbolje. Amerika je uvijek tu negde, naravno, ali Amerika samim tim što je skupo za oglašavanje, onda je dosta dosta puta ne prođe taj proizvod tamo, nego u neku drugu zemlju. Interesantna je Norveška, na primjer, zemlja gde ljudi stvarno dosta kupuju i zemlja gde proizvod brzo stiže. A definitivno mi je najveće zadovoljstvo baš taj Singapur, jer ja, na primjer, nigde nisam pročitao da je Singapur dobra zemlja za targetiranje, međutim, slučajno sam ja to nešto vidio, baš kada su bili ranci, onda ja kao na Google Trends kucam backpack, vidim u Singapuru se mnogo traži, jer rekao je da probam Singapur. Jer sam stvarno mislio da je ipak Singapur zemlja gde ljudi kao ne koriste toliko ni kartice ni ništa, međutim oni stvarno i kartice i PayPal i ono što je dobro kod njih, oni nemaju, njima je sve Singapur, naprimjer nemaju ono gradove, nego kada se šalje nekom, da, Singapur, samo imaju kao onaj pak, kao adresni kod i to je to. I tamo i brzo stiže proizvod i ljudi kupuju i ne žale se na proizvode, jednostavno kupovna moć dobra, brzo stiže sve, tako da opet mi je, Singapur mi je najdraži, a naravno Australija i Velika Britanija, tu sam najviše prodavao. Baš zanimljiva iskustva. Kako ti se čini situacija sa dropshippingom posle COVID-a, kad se eventualno budu stabilizovale stvari? Znači, sad i pomenuo si u razgovoru da je došlo do novog priliva ljudi koji se time bave, znači malo je šira priča i u suštini dolazi do saturacije, do zasićenja kao i većini drugih oblasti. Znači, nas jednostavno ima baš puno na planeti, tako da kako ti se čini tu, kako će se tu stvari odvijati?
Generalno nisam siguran. Ono što je sigurno jeste da će sigurno dropshipping i dalje biti aktuelan. Ali isto tako i e-commerce. Ono što opet, ja kažem, teže je mnogo sada baviti se dropshippingom nego pre par godina. Iz mnogo razloga. I zato što ima više ljudi, zato što je oglašavanje poskupilo i zato što više ni Facebook ne pušta svakojake reklame. Facebook je počeo isto dosta da prati kakve se reklame plasiraju, pa onda ne pušta svaku reklamu. Ono što je tu, zato tu čovjek treba da nađe neki, da kažem, ili balans, ili uopšte da iskoristi situaciju. Aha, okej, okay, ajde da vidim, da testiram malo, da vidim kako funkcionišu te reklame, kako funkcioniše prodaja, i onda vrlo brzo se prešaltovati na ono što smo pričali, na neko brendiranje. Ali definitivno je da je aktuelan sada dropshipping, bit će aktuelan još dugo, dugo vremena, sigurno, ako ništa drugo, onda baš zbog tog testiranja, ali isto i može da bude i tekako unosan biznis. Jasno. Evo samo da pominjali smo bili za taj prelazak posla, evo ako ja slučajno, koji slučaj reši, evo ja sad hoću da uzmem da se bavim dropshippingom sutra dan, da pređem iz mog privatnog biznisa tamo ili postepeno ili tako to već, neka to bude ujedno i zaključak ovog razgovora. Šta bi posavetovao naše slušaoce, odnosno gledaoce, kako da pristupe dropshippingu, kakvi su koraci, ti si napravio akademiju, dakle, svakako da imaš neki svoj stav o tome kako to treba učiniti, neka to bude u suštini i poruka našim slušalcima i gledalcima za kraj sa tvoje strane. Da, highlight je definitivno, što sam pominjao, počni. I ti, bilo ko želi da se bavi bilo kojim biznisom, treba da počne. Ono što je najbitnije, koji ja savjet svima dajem, jeste da mora ozbiljan pristup, mora pristup kao i svakom drugom biznisu. Jednostavno, nemoj niko da olako shvata sve to, nije laka zarada, nije da se ništa ne radi. Treba neka predznanja, ali opet sa druge strane, ja i na akademiji pričam o tome, jer sam živi svedok da, iako nisam imao pojma da napravim sajt, kamoli prodavnicu, uspeo sam sve sam, na primjer. Znači, sve to može da se nadomesti radom. Za one stvari koje znate, super, ne treba mnogo vremena. Za one koje ne znate, treba više vremena, ali sigurno možete da naučite. Svako treba da ako misli da treba da uđe u to, treba. Takođe, mora, jednostavno ne možemo ništa da znamo dok nešto ne probamo. Ne možemo da znamo, možda smo baš mi za taj biznis, a opet druge strane, iako silno mislimo da bi uspeli u tome, možda skontamo da nismo za to, nego za neke druge stvari. Ali opet ništa od toga ne možemo sa sigurnošću da kažemo dok ne počnemo nešto, dok nešto ne probamo. Tako da, to je neki moj univerzalni savjet. Bez straha uđite u koštac sa problemima i sa izazovima, zato što samo na taj način ćete znati da li ste za nešto ili niste, da li nešto možete ili ne možete. Jasno, Miloš, odličan savjet. Bilo je zadovoljstvo razgovarati s tobom. Hvala ti što si nam uveličao ovu prvu epizodu. Želim ti puno uspeha dalje u dropshippingu, u eventualnom kreiranju brenda i družimo se, nadam se, uskoro u još nekoj prilici. Hvala mnogo i vama.